Šta se događa sa čovekom kad umre? Smrt, duša, pakao, vaskrsenje i šta Bog kaže o tome? A čovek umire iz nemogao i kad izdahne čovek, gde je? Gde se nalazi čovek kad izdahne? Kuda ide? šta se zbiva sa čovekom kad umre. Makoliko teorija postojalo, jedini ko može da nam da istiniti odgovor na ovo pitanje jeste onaj koji je čoveka stvorio i dao mu život, stvoritelj sveta, Bog. Makoliko ste zauzeti svim drugim problemima, smrt je najveći problem sa kojim se suočava svako živo biće na našoj planeti. Svako od nas će se kad tad suočiti sa smrću ljudi koje volimo, rođaka, prijatelja i na kraju sa svojom smrću. Ljudi ponekad uspeju da odlože smrt, ali su nemoćni da smrt spreče da kad tad poništi naše planove za blisku budućnost. Bogate ljudi plaćaju transplantacije organa da malo produže agoniju umiranja, zamrzavaju svoje telo nakon smrti u nadi da će biti otkrivena neka tehnologija koja će ih jednog dana oživeti. Međutim, bez Boga smrt čoveku i dalje ostaje nepremostivi problem. Kad shvatimo da neku osobu koju smo voleli nećemo više viđati, onda shvatimo koliko je smrt okrutna. I sam život posle pete decenije više liči na lagano umiranje nego na život. Ateisti tvrde da posle smrti nema nikakvog postojanja i zato nastoje da što više žive bez moralnih ograničenja koje je Bog postavio za naše dobro. Što je bliži susret sa smrću, to je jasnije koliko je besmisleno umreti bez Boga. Strah od smrti je jedan od osnovnih strahova koji pritiskaju ljudski rod. Zato nam je svima potrebno da znamo da li Bog koji je ni iz čega stvorio materiju, energiju i život ima rešenje za problem smrti? Mnogo ljudi pokušava da donese zaključke o smrti na osnovu subjektivnih doživljaja i pojedinačnih iskustava. Međutim, naša čula imaju ograničenu percepciju. A kada su osjećanja umešana u rasuđivanje, često donosimo pogrešne zaključke. Zato je potrebno da potražimo objektivne informacije o stanju smrti, da vidimo šta o smrti kaže stvoritelj čoveka, Bog, zašto umiremo, šta se događa kad umremo i da li nam Bog ostavlja nadu posle smrti. Kako je čovek stvoren? Kako je čovek stvoren? Proces umiranja je obrnuti proces u odnosu na stvaranje. Ako pogledamo kako je Bog stvorio čoveka, shvatit ćemo i šta se događa prilikom smrti. Dok je prilikom stvaranja čovek izašao iz zemlje, prilikom smrti čovek se vraća u zemlju. I stvori gospod Bog čoveka od praha zemaljskoga i dunu mu u nos duh životni i posta čovek duša živa. Ovaj tekst je ključni da bi razumeli kako je čovek stvoren. Po Bibliji čovek je stvoren od dva elementa koji zajedno stvaraju treći. Prah zemaljski plus duh životni jednako je živa duša. Ovo je veoma važno. Bog nam je otkrio da čoveku nije dao dušu kao deo odvojeno tela, nego je čovek postao duša kada je Bog spojio materiju i dah života. Dakle, po Bibliji duša je ceo čovek, spoj tela i božjeg duha, a ne samo neki nevidljivi deo čoveka. Duh života. U Bibliji pojam duh životni nije neki svesni element čovekovog bića. U Bibliji piše da i životinja imaju životni duh. Pre potopa Bog je poslao u nojev brod životinje, pod dvoje od svakoga tela u kome ima živa duša ili dak života. Tada izgibe svako telo što se micaše na zemlji, ptice i stoka i zveri i sve što gamiže po zemlji i svi ljudi, sve što imaše dušu živu u nosu, sve što beše na suvom, pomre. Mudri Solomon je primetio činjenicu da čovek i životinje imaju isti dah života od Boga i da taj dah života gube prilikom smrti isto kao i životinje. Jer šta biva sinovima ljudskim, to biva i stoci. Jednako im biva. Kako gine ona, tako ginu i oni. I svi imaju isti duh. I čovek nije ništa bolji od stoke, jer je sve taština sve ide na jedno mesto, sve je od praha i sve se vraća u prah. Ko zna da duh sinova ljudskih ide gore, a duh stoke da ide dole pod zemlju? Dakle, duh života i dah života jeste iskra života koju jedino Bog poseduje, kojom je pokrenuo život svih živih bića i kod životinja i kod ljudi. Duh životni, je životna sila koju Bog udahnjuje stvorenju, koja nas čini živim, a biologija još nije u stanju da je definiše. Dakle, dah života nije svesni deo da bića, nego je to život, iskra života, to jest princip života. Duh Boži stvorio me je, i dah svemogućega dao mi je život. Kada je Isus vaskrsao Jajrovu čerku, povrati se duh njezin i ustade odmah. Na Isusovu intervenciju Bog je devojci povratio dah života. Isus je na krstu ispustio dah života ili duh pneuma, rekavši, oče, u ruke tvoje predajem duh svoj i rekavši ovo izdahnu. Zbog pogrešnjih predkoncepcija, Neki prevodioci su reč pneuma koja se odnosi na duh životni prevodili sa duša. Tako prevodilac u Matejevom evanđelju kaže da Isus ispusti dušu, iako bi trebalo da kaže ispusti duh životni, kao na drugim mestima u Bibliji. Prema svim ostalim mestima u Bibliji gde se koristi ovaj izraz, jasno je da Isus nije ispustio dušu, nego dah života. Slično tome I Stefan je pred smrt rekao, oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Duša I posta čovek duša živa. Zapazite da prilikom stvaranja čoveka u Bibliji ne piše da je duša neki deo čoveka, nego ceo čovek, čovek postaje duša kada dobije dah života, a ne piše da čovek dobija dušu. Duša je celo živo biće, spoj tela i daha života. U Starom Zavetu se preko 800 puta spominje reč nefeš, koja opisuje celog čoveka. I mi često kažemo koliko duša ovde ima, misleći na broj prisutnih ljudi, Dakle, duša je celokupnost čovekovog postojenja i bića, a ne neki misteriozni deo čoveka. Po Bibliji nije ispravno reći da čovek ima dušu, nego da čovek jeste duša. Interesantno je da nigde u Bibliji ne piše da je duša besmrtna, niti da postoji nezavisno od tela. U mitologiji Grka i kod Platona duša je nematerijalni element čovekovog bića, koji nakon smrti nastavlja da postoji u svesnom stanju izvan tela. Po grcima, duša je besmrtna, pa odmah posle smrti napušta telo i nastavlja negde da živi. Ove ideje bile su dominantno u dominantnoj Evropi pre prihvatanja hrišćanstva, pa su ostavile trag na stavove većine po pitanju smrti. Međutim, Bog nije u Bibliju uvrstio Platonove ideje, niti ideje grčke filozofije i mitologije, nego je prorocima i apostolima objavio šta duša, duh životni i telo jesu. Novi zavet je pisan na grčkom, pa grčke reči pneuma i psihe po smislu treba da odgovaraju jevreskim rečima nešama, ruah i nefeš, odnosno dah i duša, a ne grčkim mitološkim pojmovima pneuma i psihe. Čim se neki tekst prevodi na strani jezik, postoji opasnost da se promeni smisao teksta zbog reči koje imaju više različitih značenja. Po Bibliji smrt je nastala kada su Adam i Eva poverovali zmiji, spiritističkom mediju Lucifera, da neće umreti ako budu neposlušni Bogu, nego da će postati kao bogovi, Kada su Adam i Eva zgrešili, Bog je postavio heruvima da čuva prilaz k drvetu života, da čovek ne pruži ruke svoje i uzabere z drveta života i okusi te doveka živi. To znači da je Bog obezbedio drvo života da niko od grešnika ne može da bude besmrtan. Ako je duša besmrtna, ne bi imalo smisla sprečavati grešnike da jedu sa drveta života to što su postavljeni heruvimi da čuvaju pristup trvetu života, pokazuje da duša nije besmrtna. I drugi tekstovi u Bibliji potvrđuju da duša umire, da nije besmrtna. I svaka duša živa umre u moru. Po ovom tekstu duše su svi živi organizmi. Zapazite da duše umiru, Bog je preko Mojsija rekao da u slavljenju pashe ne mogu da učestvuju ljudi koji se oskvrniše o mrtvaca, to jest ne o mrtvu dušu. Prilikom stvaranja Bog je i životinja nazvao živim dušama, ne Potom reče Bog, neka vrve po vodi žive duše. I stvori Bog kitove velike i sve žive duše što se miču. Takođe duša, nefeš je nešto što može da se pojede. Samo pazi da ne jedeš krv, jer je krv duša. Pa ne edi dušu s mesom. Ako duša može da se pojede, onda nije besmrtna. Dakle duša nije deo čoveka, nego je ceo čovek. Šta se događa prilikom smrti? O stanju smrti najtačnije može da govori onaj koji je stvorio život, Bog. Dok je stvaranje života, Bog opisao kao spajanje tela i životnog daha u celinu koju je nazvao duša, Bog je preko Solomona opisao smrt kao obrnuti proces. I vrati se prah u zemlju kako je bio, a duh se vrati k Bogu koji ga je dao. Kad bi Bog na nje okrenuo srce svoje, uzeo bi k sebi duh njegov i dihanje njegovo, izginulo bi svako telo i čovek bi se povratio u prah. Dakle, kada čovek umre, događa se obrnut proces od procesa stvaranja čoveka. Zemanski prah od koga je čovek stvoren vraća se u zemlju, a duh se vraća Bogu koji ga je dao. Ali šta je sa dušom? Da ilustrujemo to jednim primjerom kada do sijalice dovedemo nama nevidljivu električnu energiju, dobijemo svetlost. To je sličan proces kada Bog oblikuje zemaljski prah i udahnjuje mu nama nevidljivi i teško shvatljivi dah života, tako da zajedno čine dušu. Ako sjelici neko isključi dotok električne energije, svetlost će nestati. Ako je prekidač za struju uključen, a sjelica razbijena, opet neće biti svetlosti. Tako je za postojanje života, to jest žive duše, neophodno da budu spojeni zemaljski prah i Boži dah života. Smrt je nedostatak jednog od ova dva elementa duše, bilo da su oštećeni vitalni organi tela ili je nestao dah života. Ako nestane jedan od dva elementa duše, ona prestaje da postoji. Ako duša izgubi zdravo telo, ili samo jedan vitalni organ. Ona umire i telo se vraća u prah zemaljski i duša prestaje da postoji. Čak i ako je telo zdravo, a čovek izgubi taj čudesni dah života koji smo dobili od Boga, čovek umire i duša prestaje da postoji. Prilikom stvaranja Bog je stvorio čoveka od praha zemaljskog, dok se prilikom smrti čovek vraća u prah zemaljski. Prilikom stvaranja Bog je udahnuo u čoveka duh životni, dok se prilikom smrti taj dah života, životni duh, iskra života, vraća Bogu. Prilikom stvaranja čovek je postao živa duša, pa radi toga prilikom smrti duša, to jest ceo čovek, prestaje da postoji. To jest, kako kaže Biblija, duša je umrla. U Bibliji Bog je opisao stanje smrti kao besvesno stanje u kome mozak više nije aktivan i nema procesa mišljenja. Iziđe iz njega duh i vrati se u zemlju svoju. Taj dan propadnu sve pomisli njegove. Ne samo da smrt zaustavlja moždane aktivnosti, nego Bog preko cara Solomona kaže da mrtav čovek ne zna ništa, nema emocije, Ne radi ništa, ne misli, nema kontakta sa živima. Jer živi znaju da će umreti, a mrtvi ne znaju ništa, niti im ima plate, jer im se spomen zaboravio. I ljubavi njihove, i mržnje njihove, i zavisti njihove nestalo je, i više nemaju dela nigde ni u čemu što biva pod suncem. Sve što ti dođe na ruku da činiš, čini po mogućnosti svojoj jer nema rada, ni mišljenja, ni znanja, ni mudrosti u grobu u koji ideš. Smrt je suprotnost od aktivnosti života. Kod mrtvog čoveka ništa više ne funkcioniše, ni srce, ni pluća, ni mozak. Nema energije, razmišljanja, osjećanja, ni odluka. Sve je prestalo. Kada je Davidu radi njegovog greha dete umrlo nakon rođenja, on je rekao Dok dete beše živo, postio sam i plakao. Jer govorih, ko zna, može se smilovati gospod name da dete ostane živo. A sada umrlo je. Što bih postio? Mogu li ga povratiti? Ja ću otići k njemu, ali on neće se vratiti k meni. David nam kaže da živi ljudi svojim postupcima ne mogu da promene status onih koji su umrli nego treba da razmišljaju o svojim odlukama pre nego što umru. Život je poklon koji smo dobili od stvoritelja, Boga. Greh je kao kad čovek dobije neki aparat i uputstvo za upotrebu, ali ne želi da čita uputstvo, nego rukuje onako kako on misli da treba, pa pokvari aparat. Tako i smrt dolazi zato što ljudi ne slušaju uputstva svog stvoritelja, pa pokvare svoje telo i um. Uzrok smrti je neposlušnost Bogu, život suprotan Božjim principima. Jer je plata za greh smrt, a dar Boži je život večni u Hristu Isusu Gospodu našem. Smrt kao posledica neposlušnosti Božjim zapovestima vidljiva je danas bolje nego ikada. Kada se u Bibliji govori o smrti, koriste se pojmovi prva smrt i druga smrt, čije značenje ćemo sada videti. Prva smrt. San. U Bibliji postoji smrt iz koje ima povratka, iz koje će se ljudi probuditi da bi posle Božijeg suda primili presudu. To je prva smrt. I mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom probudit će se. Jedni na život večni, a drugi na sramotu i prekor večni. Vidimo da je u Bibliji prva smrt često upoređena sa snom. Kada čovek umre, telo se raspada na prah zemalski od kojeg je stvoreno i spava do dana Božeg suda. Na sudnji dan Bog će da probudi ljude iz sna, to jest da ih vaskrsne iz smrti, da bi izrekao i izvršio večnu presudu. Kada je Lazar umro, Hristos je njegovu smrt opisao kao san iz kojeg je četiri dana kasnije došao da ga probudi. Lazar, naš prijatelj, zaspa, nego idem da ga probudim. Onda mu rekoše učenici njegovi, gospode, ako je zaspao, ustaće. A Isus im reče za smrt njegovu, a oni mišljahu da govori za spavanje sna. Tada im Isus kaza upravo. Lazar umre. Slično tome, Hristos je iz stanje Jajrove čerke kada je umrla uporedio sa snom. Svi plakahu i jaukahu za njom, a on reče, ne plačite, nije umrla, nego spava. I pod smevahu mu se znajući da je umrla. A on, izagnavši sve, uze je za ruku i zovnu govoreći, devojko, ustani i povrati se duh njezim i ustade odmah. Zapasite da se dah života koje je čovek dobio od Boga vratio u telo, a da se ne radi o duhu umrle osobe. Hristos je praktično pokazao da devojka nije umrla za večnost, nego prvom smrću iz koje će Bog vaskrsnuti ljude. Isus je rekao da ne treba plakati za umrlima koji su verovali Bogu, jer će ih On vaskrsnuti. Bog žali za onima koji mu ne veruju i time biraju večnu smrt iz koje nema vaskrsenja. Tako čovek kad legne, ne ustaje više. Dokle je nebesa, neće se probuditi, niti će se prenuti od sna svojega. Čovek u trenutku smrti prelazi u nesvesno stanje, slično snu, i čeka dan Hristovog drugog dolaska, sudnji dan Dan vaskrsenja onih koji su verovali Bogu. Mrtav čovek je u nesvesnom stanju sličnom snu. Nakon smrti, u sledećem svesnom trenutku kada otvori svoje oči, pred njim će biti slika Božeg suda. Između smrti i suda, za umrlog čoveka ne postoji nikakav svesni period vremena. Nema aktivnosti, mišljenja, emocija ni rada u stanju smrti. Važna činjenica jeste da ljudi još nisu vaskrsli iz prve smrti. Jer David posluživši rodu svojemu po volji Božjoj umre i metnuše ga kod otaca njegovih i vide truljenje. Car David je umro pre oko 3000 godina. Pogrebli su ga i on zajedno sa svojim precima, očevima, čeka dan vaskrsenja u grobu, a ne u raju ili u paklu pri vaskrsenju spaseni će dobiti savršeno telo i um. I mrtvi će ustati neraspadljivi i mi ćemo se pretvoriti, jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. Međutim, apostol Pavle kaže da ni Bogu najverniji ljudi koje je nabrojao u poslanici Jevrejima 11 još uvek nisu primili obećanje o savršenstvu, nego čekaju drugi Hristov dolazak. I ovi svi dobivši svedočanstvo verom ne primiše obećanja, jer Bog nešto bolje za nas odredi da ne prime bez nas savršenstva. Ako ni ljudi koji su bili najverniji Bogu još nisu vaskrsli u savršenom telu, nego još u grobu čekaju opšte vaskrsenje, To znači da pobožni ljudi ne idu u raj posle smrti, nego u grobu čekaju dan drugog Hristovog dolaska. Dakle, prva smrt je san do vaskrsenja iz kojeg će nas Bog probuditi, to jest vaskrsnuti. Druga smrt Za razliku od prve smrti kojem će umreti skoro svi grešnici, zapazite da će drugom smrću umreti samo bezbožni ljudi koji ne žele da se pokaju za grehe. A strašljivima i nevernima i poganima i krvnicima i kurvarima i vračarima i idolopoklonicima i svim lažama njima je deo u jezeru što gori ognjem i sumporom koji je smrt druga blažen je i svet, onaj koji ima deo u prvom vaskrsenju. Nad njim druga smrt nema oblasti, nego će biti sveštenici Bogu i Hristu i carova će s Hristom hiljadu godina. Međutim, za drugu grupu Biblija kaže I siđe oganj od Boga s neba i pojede ih, i đavo koji ih varaše bi bačen u jezero ognjeno i sumborito i more dade svoje mrtvace, i smrt i pakao dadoše svoje mrtvace, i sud primiše po delima svojim, i smrt i pakao bačeni biše u jezero ognjeno, i ovo je druga smrt, i ko se ne nađe napisan u knjizi života, bačen bi u jezero ognjeno. Druga smrt je konačna kazna za one buntovnike protiv Boga koji ne žele da se pokaju, uključujući Sotonu i pale anđele, za sve koji su svesno odlučili da žive suprotno od Božih načela. O večnom uništenju ljudi koji su odbacili Boga govore sledeći stihovi. A bezakonika će nestati sasvim, a odmetnici i grešnici svi će se satrti i koji ostavljaju gospoda izginuće gospod bezbožnicima neće ostaviti ni korena ni grane. Mada neki misle da je Bog toliko milostiv da će svima oprostiti, pa i bezbožnicima koji nisu hteli da se pokaju, Biblija jasno govori da će bezbožnici nestati, rasplinuće se kao dim, bit će zauvek satrti, iskorenjeni i istrebljeni. Kao mesto druge smrti, u Bibliji se spominje ognjeno jezero i to dva puta, pri drugom Hristovom dolasku kada će tamo biti bačena zver i lažni prorok i pri trećem Hristovom dolasku 1000 godina posle drugog Hristovog dolaska kada će biti uništeni svi nepokajani grešnici takođe Bog kaže da će bezbožnici zaspati večnim snom i neće se probuditi to znači da je i druga smrt upoređena sa snom iz kog nema povratka Nesvesnim stanjem, koje će trajati večno, iz čega možemo da zaključimo da ljudi koji budu osuđeni na večnu smrt neće biti mučeni. Druga smrt je večno nepostojanje, smrt iz koje nema vaskrsenja. Besmrtna duša. Nećete vi umreti. Smrt je suprotnost životu. Ako posle smrti postoji bilo kakva aktivnost, kretanje, mišljenje, emocije, govor i slično, onda to ne bi trebalo zvati smrt, nego život. Besmrtnost je osobina koju ima samo Bog, Tvorac života koji sam ima besmrtnost. Ako je samo Bog besmrtan, postavlja se pitanje da li je ispravno verovanje da čovek ima besmrtnu dušu kako grešni, smrtni čovek može imati neki besmrtni deo ako je besmrtan samo Bog. Ako bi duša bila besmrtna, bilo bi logično da postavimo pitanje da li su mrtvi zaista mrtvi. Ako bi duša bila besmrtna, onda ne bi bio besmrtan samo Bog, kako tvrdi Biblija, nego bi bili besmrtni i ljudi. Međutim, Nigde u Bibliji ne piše da je duša, nefeš, psihe, ruah ili pneuma besmrtna. Plata za greh je smrt, a ne večni život u paklu. Nigde u Svetom pismu ne piše da je duša neki svesni deo bića koji postoji van tela ili da može da nađivi telo. Nigde u Bibliji ne piše da telo vaskrsava da bi se navodno sjedinilo sa dušom, nego piše da vaskrsavaju mrtvi, Cijela osoba, a ne neki njen deo. Tako Biblija opisuje da će vaskrsli ljudi postati aktivni tek po vaskrsenju, a ne piše da su bili aktivni za vreme smrti. Interesantno je da se ideja o grešniku koji je besmrtan nalazi na samom početku Biblije, kada je zmija koja je medium Sotone u edemskom vrtu rekla Evi nećete vi umreti. Tu je Sotona prvi put plasirao prevaru da osoba koja ne posluša Boga može da bude besmrtna, a danas postoje razni oblici spiritizma, prizivanja demona koji se često predstavljaju kao duhovi umrlih. Iako po Bibliji umrli ljudi spavaju neaktivni u nesvesnom stanju i ne vraćaju se među žive, obmane čula na spiritističkim seancama su toliko ubedljive Da emotivno ranjevi ljudi radije veruju duhu koji simulira umrlog, nego Bogu. Dopada u greh, čovek imao uslovnu besmrtnost. To znači da je čovek mogao da živi večno, dogod je živeo u skladu sa uputstvima koje je dobio od svog stvoritelja. Mi nismo stvoreni da umremo. Čovek je stvoren da živi. Čovek je bio besmrtan dok se držao Boga koji je izvor života. Međutim, Kada čovek odlučio da više ne bude poslušan Bogu, udaljio se od izvora svog životnog daha i počeo da umire. Prvu laž, nećete vi umreti, kasnije je Sotona preformulisao da zvuči ovako. Nećete vi umreti, nego ćete živeti u raju ili u paklu. Nećete vi umreti, nego ćete se reinkarnirati u drugo živo biće i slično tome. Druga Sotonina laž bila je, nego ćete postati kao bogovi. Pošto je samo bog besmrtan, može se reći da je Sotona ponudio ljudima besmrtnost koju on kao stvorenje nema, kao i moć i obožavanje koji pripadaju samo stvoritelju. Mnogi ljudi danas naimno veruju varalici da neće umreti, da će nastaviti da na neki način žive i posle smrti uprko svom protivljenju Bogu samo Bog koji je stvorio život može da obeća vaskrsenje i da zaista vaskrsne umrlog na večni život. Postoje tekstovi u Bibliji koji direktno govore da je duša smrtna. I bit da će se svaka duša koja ne posluša toga proroka istrebiti iz naroda. Dakle, ako duša može da bude istrebljena, onda duša nije besmrtna ne bojte se onih koji ubijaju telo, a duše ne mogu ubiti, nego se bojte onoga koji može i dušu i telo pogubiti u paklu. I ovde Isus kaže da duša nije besmrtna, nego se može pogubiti. Bog je rekao da je njegova zapovest o danu odmora toliko važna, da osoba koja ne drži dan odmora, istrebit će se ona duša iz naroda svojega. Dakle, Naglašeno je da duša umire. Bog kaže, gle, sve su duše moje, kako duša očina, tako i duša sinovljeva moja je. Koja duša zgreši, ona će poginuti. Koja duša zgreši, ona će umreti. Dakle, ako duša može da pogine, da umre, onda duša nije besmrtna čovek može da živi večno samo pod uslovom da nikad ne prekine vezu sa Bogom. Sva stvorenja imaju uslovnu besmrtnost u zavisnosti od poverenja u Boga i vernosti Bogu. Ako bi zlo bilo večni entitet, ako bi na jednom delu svemira postojao pakao, a na drugom delu svemira bio raj, onda bi zlo bilo večno. Onda bi i grešnici bili besmrtni, a to po Bibliji nije istina čak i za Sotonu piše, bit ćeš strahota i neće te biti do veka. Dakle, ni Sotona neće živjeti u paklu, nego će prestati da postoji kad Božja presuda na njim bude izvršena. Videli smo da je autor ideje o besmrtnosti duše bio Sotona. Ideju da je duša besmrtna, Sotona je prenosio preko raznih kultova, od Egipćana, Vavilonjana, Grka, Rimljana, jevrijskih apokrifa i mnogih crkava. Biblija govori da greh ima svoj početak, ali kaže i da greh ima svoj kraj, da greh neće postojati večno, što znači da neće večno postojati ni u paklu. Doći će dan kada će smrt, greh i zlo biti jednom za uvek uništeni. I smrt i pakao bačeni biše u jezero ognjeno i ovo je druga smrt. Apostol Jovan zatim piše I videh novo nebo i novu zemlju. Bog će stvoriti sve novo za ljude koji su mu verovali. Apostol Pavle takođe ne opisuje dušu nezavisno od tela, nego nas poziva. Ceo vaš duh i duša i telo da se sačuva bez krivice za dolazak gospoda našeg Isusa Hrista. Dakle, besmrtnost nije urođena, nego se stiče ako izaberemo Boga, ako imamo poverenje u njega i ako smo mu odani. Šta je pakao? Mnogi ljudi veruju da je pakao mesto večnog mučenja nepokajanih ljudi u vatri. Ateisti često ideju o paklu kao večnom mučilištu navode kao razlog da ne veruju u boga, ne zato što smatraju da ne postoji, nego zato što smatraju da je okrutno mučiti u vatri bilo koga i da je neprihvatljivo verovati takvom bogu. Međutim, ideja o paklu kao večnom mučilištu došla je iz grčke mitologije, a ne od božjeg otkrivenja. Na jevrejskom i grčkom jeziku na kojim je Biblija pisana, pakao nije mesto večnog mučenja. Kad u našem prevodu najđete na reč pakao, u originalnom tekstu stoje jevreske reči šeol i gehena ili grčke reči hades i tartaros. Šeol, pakao Dok je pakao u Bibliji mesto večne smrti iz koje nema povratka, psalmista kaže da iz šeola, koji neki prevode sa pakao, ima povratka. Jer nećeš ostaviti duše moje u paklu, niti ćeš dati da svetac tvoj vidi truhlost. Apostol Petar je objasnio da ovaj tekst govori o Hristovoj smrti i vaskrsenju pre nego što je počeo proces truljanja. Duša u ovom tekstu je sam Isus Hristos kad je umro. Jasno je da Isus posle smrti nije bio u paklu gde vatra navodno peče grešnike, nego je u grobu čekao čas vaskrsenja. Biblija opisuje mesto gde se nalaze mrtvi kao mesto gde je tišina, a ne kao mesto gde su jauci i plač od mučenja. Nećete mrtvi hvaliti gospode, niti oni koji siđu onamo gde se muči. Šeol je grob, a ne mučilište. Zato psalmista kaže, Kad mi gospod ne bi bio pomoćnik, brzo bi se duša moja preselila onamo gde se ćuti. U grobu je tišina, tu prestaju sve aktivnosti. Šel je grob, mesto besvesnog počivanja mrtvih do časa vaskrsenja, mesto gde prestaju sve ljudske aktivnosti. Gehena, pakao Gehena, pakao Izraz Gehena takođe neki prevode sa pakao. Reč Gehena potiče starog zaveta. Geben Hinom znači dolina sinova Enomovih. Jevreska reč Hinom znači oplakivanje. U Geheni su bezbožnici spaljivali decu lažnom bogu Molohu. Car Ahaz kađaše u dolini sina Enomovog i sažizaše sinove svoje ognjem bogatnim delima onih naroda koje odagna gospod ispred sinova Izraelovih. Car Josija je to mesto gnosobe uništio i spalio. Oskvrni i tofet koji beše u dolini sinova Enomovih, da ne bi niko više vodio sina svog, ni kćeri svoje kroz oganj Molohu. Uništenje zla vatrom u Geheni postalo je predslika uništenja nepokajanih krešnika za večnost nakon Božjeg suda. Nakon toga, građani su na to mesto bacali smeće i spaljivali ga, tako da je smeće stalno gorelo. Pisci Biblije su to zapaljeno smetlište prikazali kao simbol ognjenog jezera, vatre koja će zauvek spaliti zlo. Gehena ili dolina oplakanih sinova, je dolina gde su deca prinošena na žrtvu i gde će biti vatrom uništeni oni koji su odbacili Boga i koji će biti uništeni za večnost. Kada Isus govori o Geheni, on govori o mestu gde će oni koji su odbacili Boga biti jednom uništeni za celu večnost. Ko reče budalo, biće kriv paklu ognjenom, jer ti je bolje da pogine jedan od udova tvojih, nego li sve telo tvoje da bude bačeno u pakao. Isus zaista govori o spaljivanju tela osuđenih na večnu smrt, ali ne govori o mučenju, nego o njihovom nestanku u vatri. I ne bojte se onih koji ubijaju telo, a dušu ne mogu ubiti, nego se bojte onog koji može i dušu i telo pogubiti u paklu. Fariseji su svojim izopačenim doktrinama i praksom pretvarali svoje sledbenike u sinove pakla, one koji će nestati za večnost u ognjenom jezeru. Gehena je predslika smrtne kazne nad bezbožnicima koji će biti uništeni vatrom. Hades, pakao reč pakao u Novom Zavetu prevedena je grčka reč hades ili u našem jeziku had ili ad. U grčkoj mitologiji reč hades označava mesto u kojem duše nastavljaju život posle smrti tela. Po grčkoj mitologiji na zapadu hadesa nalazi se mesto gde pravedne duše žive u blaženstvu, a tartar je najmračniji deo hadesa gde se muče grešnici. Biblijski pisci koriste ove reči, ali ne u smislu koji oni imaju u grčkoj mitologiji. Tartar je po apostolu Pavlu mesto zadržavanja zlih duhova, demona, do dana suda kada će na njima biti izvršena presuda. Jer kad Bog ne poštede anđela koji sagrešiše, nego ih metnu u okove mraka paklenog i predade da se čuvaju za sud treba stalno imati na umu da značenje reči Hades u Novom Zavetu nije isto kao značenje koje ova reč ima u grčkoj mitologiji, nego ima značenje koje ima slična jevreska reč u Starom Zavetu. U Novom Zavetu skoro sve ličnosti preko kojih Bog govori su jevreji, a i sami pisci Novog Zaveta su jevreji, a ne grci, osim Luke koji je živeći u Izraelu takođe govorio jevreski jezik. Zato oni, Pod pojmovima Hades i Tartaros ne podrazumevaju grčka mitološka mesta, nego starozavetne pojmove Šeol i Gehena. To se vidi i iz samih tekstova. Kada bi tekstove Biblije neko tumačio po grčkim mitološkim pojmovima Hades i Tartaros, tekstovi bi bili suprotni sami sebi. Na primer, apostol kaže da psalmista govori za vaskrsenje Hristovo da se ne ostavi duša njegova u paklu, ni telo njegovo vide truljenje. Apostol kaže na grčkom da je Hristovo telo položeno u Hades. Apostol Petar piše na grčkom i citira ovaj psalam koji je pisan na jevreskom jeziku i umesto jevreske reči Šeol stavio je grčku reč Hades. Dakle, apostol izjednačava značenje reči Hades sa jevreskom reči Šeol već smo videli da reč Sheol znači grob, mesto gde prestaju sve ljudske aktivnosti, a ne za mučilište grešnika, pa onda i reč Hades ima isto značenje. Ne bi imalo smisla da Hristos posle smrti na krstu ode na mesto gde se navodno kroz celu večnost muče grešnici koji se nisu pokajali. Biblija kaže da je Isus bio u grobu iz kojeg je vaskrsao posle tri dana. Po Bibliji, Svi mrtvi idu u šel, i pobožni i bezbožni ljudi. Koji je čovek živeo i nije smrti video, izbavio dušu svoju iz ruku paklenih? Zato šeo nije mesto večne kazne, nego grob. Pobožni patrijarh Jakov rekao je, stugom ću grob leći za sinom svojim. Jasno je da pobožni Jakov posle smrti nije otišao na mesto večnog mučenja, nego u grob. Apostol Jovan na kraju apokalipse u viziji vidi bezbožne mrtve ljude koji su vaskrsnuti kako bi se pojavili na Božijem sudu i čuli svoju presudu. I smrt i pakao dadoše svoje mrtvace i sud primiše po delima svojim. Po grčkoj mitologiji nema povratka iz Hadesa, dok se u Bibliji iz Hadesa mrtvi vraćaju na Božji sud. To znači da oni koji su odbacili Boga, mrtvi u grobu čekaju Boži sud, a ne idu odmah posle smrti u navodno večno mučilište. Nakon izrečene presude, Bog uništava i sam Hades. I smrt i pakao bačeni biše u jezero ognjeno. Bilo bi nemoguće da je pakao bačen u pakao, to jest da je mesto mučenja grešnika bačeno samo u sebe uklanjanjem greha, Bog uklanja smrt i svemira. Apostol kaže da su smrt i grob Hades bačeni u ognjeno jezero, jer više neće biti smrti ni sahranjivanja. Vaskrsenje Lazara takođe objašnjava stanje čoveka nakon smrti. Prema ljudskoj tradiciji, grčkoj mitologiji, umrli ljudi odmah posle smrti idu ili gore u raj ili dole u pakao. Međutim, kada je vaskrsao Lazara, Isus je rekao, Lazare, iziđi napolje. Jevreske grobovi bili su ukopavani u stenu i Isus ga je pozvao da izađe iz groba. Da je posle smrti Lazarova duša otišla u raj, Isus bi rekao, Lazare, siđi, a ne Lazare, iziđi napolje, to jest izađi iz groba. Ne bi bilo potrebno ni da dolazi na grobu ako je Lazar već bio u raju. Po Isusovim rečima, Lazar je posle smrti bio u grobu, u stanju sličnom snu. Bog direktno kaže da mrtvi nisu u raju ili u paklu, nego čekaju vaskrsenje u grobovima, spavaju u prahu zemaljskom, a na dan suda on će da probudi jedne na večni život, a druge na večnu sramotu. Postavlja se pitanje zašto bi Bog vaskrsavao ljude koji već uživaju u raju. Isto tako, ako se nad bezbožnicima izvršava kazna u paklu kao mučilištu odmah nakon smrti, zašto bi i njih Bog vaskrsavao u vreme Hristovog budućeg dolaska, da prime kaznu koju već izdržavaju? Vaskrsenje ljudi iz pakla, da bi bili vraćeni u pakao, ne bi imalo smisla. Dakle, vidimo da ako se biblijski pojmovi tumače kao grčki mitološki pojmovi, onda postaju kontradiktorni. Ali ako se ispravno razume značenje jevreskih reči, onda imaju lako svatljiv smisao. Šeol i Hades imaju isto značenje, grob, mesto besvesnog počivanja mrtvih do časa vaskrsenja, mesto gde prestaju sve ljudske aktivnosti. Gehena je predslika smrtne kazne nad bezbožnicima koji će za kratko vreme biti uništeni vatrom. Večno mučenje. Da li je večna vatra ili su večne muke? Na osnovu Biblije, zlo neće večno postojati. Greh je zlo koje je prouzrokovalo smrt Ima svoj početak i imaće svoj kraj. I smrt i pakao bačeni biše u jezero ognjeno. I ovo je druga smrt. I smrti neće biti više. Jedino će dobro postojati večno. Međutim, ako bi postojalo čistilište i večni pakao koji je mesto mučenja grešnika, to bi značilo da će zlo postojati večno to bi bilo kontradiktorno Božim proročanstvima da će on ukloniti zlo, greh i smrt. Šta znači izraz večna vatra? U Bibliji je naglašeno samo da vatra koja uništava greh gori večno, a ne piše da će oni koji budu bačeni u večnu vatru da gore večno. Vatra koja gori večno bila bi suprotna zakonima u prirodi koje Bog uspostavio. Zato u Bibliji izraz večna vatra ne znači da će predmeti u vatri večno goreti, nego znači da su posledice vatre večne i da će bezbožni ljudi trajno izgubiti život. Vatra koja uništava greh neće se nikad ugasiti, ali oni koji budu bačeni u tu vatru goreće dok ne izgore. Smrt u toj vatri je skoro trenutna. Večna vatra je simbol potpunog uništenja iz kojeg nema oporavka, nema vaskrsenja. To je večna smrt, a ne večni život u mukama. Ova ideja o večnom mučenju pripisana je Bogu pod uticajem paganskih verovanja koji izopačeno predstavljaju Boži karakter, a ne zato što im je Bog otkrio da će tako biti. Kao što se vosak topi od ognja, tako će bezbožnici izginuti od lica Božijeg. Vosak se ne topi večno, nego određeno vreme dok se ne istopi. Prorok Isaija ovako opisuje večnu kaznu. A odmetnici i grešnici svi će se satrti i koji ostavljaju gospoda izginuće. Biće junak kao kučine i delo njegovo kao iskra i oboje će se zapaliti i neće biti nikoga da ugasi. Bog nije slučajno uzeo kućinu kao primer presude koju će on izvršiti nad bezbožnicima. Kućina je primer materija koja vrlo brzo izgori i od koje ne ostaje ništa. Kućina ne može da večno sagoreva. Neki navode da se Sodom i Gomor muče u večnoj vatri. Kao što i Sodom i Gomor i okolni njihovi gradovi koji su se prokurvali onako kao i oni, i hodili za drugim mesom, postaviše se za ugled i muče se u večnom ognju. Na osnovu svetog pisma mi znamo da je Bog spalio Sodom i Gomor i da su oni izgoreli i nestali. Na mestu gde su danas Sodom i Gomor sigurno ne gori večna vatra, niti se ljudi tamo danas muče. Jasno je da je ovo simbolički opis uništenja za večnost iz kojeg nema povratka, nema vaskrsenja. Sodom i Gomor su nestali za sva vremena, ali se ne muče večno i zato objašnjavaju šta u Bibliji znači večna vatra. I gradove Sodom i Gomor sažeže i razvali i osudi i postavi ugled bezbožnicima koji bi ostali. Neki tekstovi u našem prevodu govore o mestu na kojem se muči pa neki ljudi pogrešno misle da se radi o paklu kao mučilištu. Kad mi gospod ne bi bio pomoćnik, brzo bi se duša moja preselila onamo gde se muči. Međutim, izraz muči i ima značenje ćutati, mučati, a ne mučiti. Tekst u savremenom jeziku glasi Brzo bi se duša moja preselila onamo gde se ćuti. Neki ljudi smatraju da prorok Isaija opisuje pakao kao mesto večnog mučenja. I izlazi će i gledat će mrtva telesa onih ljudi koji se odmetnuše od mene, jer crv njihov neće umreti i oganj njihov neće se ugasiti i bit će gad svakom telu. Obradite pažnju da Bog jasno kaže da je večna vatra, a ne kaže da su večne duše nego čak jasno kaže da su u pitanju mrtva tela. Tekst čak kaže da su večni i crvi koji jedu mrtvo telo, ali ne kaže da je večno mrtvo telo. Crvi sigurno ne mogu da telo jedu večno, nego će ga u jednom trenutku pojesti baš kao što će vatra jednom da sagori mrtva tela. Crvi ne umiru i vatra se ne gasi ali bezbožnici nestaju za večnost, pojedeni od crva i spaljeni vatrom. Večni su uništitelji zla, večna je kazna, večna je presuda, ali zlo i grešnici nisu večni. Večni oganj je vatra koju niko ne može da ugasi, ali će za kratko vreme spaliti materiju koja je u njega bačena, nepokajane grešnike. Hristos takođe govori o uništenju vatrom ali nikad ne govori o večnom mučenju. Kukolj gori jako kratko. Kao što se dakle kukolj sabira i ognjem sažiže, tako će biti na kraju ovog veka. Ko u meni ne ostane, izbacit će se napolje kao loza i osušit će se, iskupit će je i u oganj baciti i spaliti. Isus ne govori o neprekidnom procesu gorenja, nego u spaljivanju koje će biti završeno kad materija izgori. Međutim, u Bibliji postoji tekst koji izgleda kao da kaže da će Sotona i njegovi saučesnici biti mučeni vavek veka, večno. I đavo koji ih varaše, bi bačen u jezero ognjeno i sumporito gde je zver i lažni prorok i bit će mučeni dan i noć vavek veka uvek kada neko čita jedan tekst, izolovan od drugih tekstova Biblije, mogao bi da donese pogrešan zaključak. To je kao kad bi probali jednu kiselu jabuku i zaključili da su sve jabuke kisele. Zapravo je trebalo sačekati da jabuka sazri, da bi videli da je slatka. Izraz vavek, grčki aion, ima dva značenja. Životni vek u smislu ograničenog vremenskog perioda, i večnost u smislu neograničenog vremenskog perioda. Da li će ion biti preveden kao ograničeni ili neograničeni vremenski period zavisi od konteksta, od imenice uz koju stoji. Na primer, apostol Pavle za Boži sud kaže da je večni sud, aionios krima. Ali time ne kaže da presuda nikad neće biti donesena. Ne kaže da će sudski proces trajati večno, nego kaže da presuda doneta na tom suđenju ima večnu vrednost, da je nepromenljiva. Isto tako izraz večna pogibao ne znači da proces pogibije traje večno i da nikad neće prestati proces umiranja, nego označava stradanje koje ima kraj u potpunoj propasti. To je propast za večna vremena, bezpovratna propast. Isto tako izrazi večno spasenje i večni otkup, ne znači da će ljudi da večno greše, a da će Bog morati večno da ih spašava i otkupljuje, nego znači da će nas Bog spasiti zauvek, za sva vremena. Aronovo večno sveštenstvo trajalo je dok je trajala simbolička starozavetna služba, dok Isus kao prvosveštenik nije počeo da vrši stvarnu službu koju je simbolička služba nagoveštavala ta sveštenička služba ima večni značaj i vrednost, ali je vremenski ograničena. Tako će i Hristos prestati da vrši svoju prvosvešteničku službu kada završi proces očišćenja. Dakle, večno sveštenstvo ima večne posledice, jer su njime ljudi spaseni za večnost, ali ima vremensko ograničenje, pa se neće večno vršiti simbolička služba sveštenika po zakonu datom levitima. U starom zavetu izraz večni rob znači da će rob da robuje dok je živ, a ne da će večno biti rob. Na Gjezija i njegovo potomstvo je prešla guba do veka, a to je značilo da su bili bolesni dok su bili živi, a ne znači da će večno biti bolesni. Biblija kaže da bolesti neće postojati večno, jer će Bog ukloniti bolesti nakon Hristovog drugog dolaska. Isus je prokleo smokvu da nikad na tebi ne bude roda do veka. Isus sigurno nije rekao da će nerodna smokva večno da postoji i da večno neće imati rod, nego da neće rađati za ograničeno vreme njenog postojanja. Trajanje izraza vavek, večan, uvek vekova, do veka i za uvek, treba razumeti u kontekstu i uporedo sa ostalim Božim izjavama. Koliko traje subjekt, imenica, toliko će trajati i glagolska radnja, vavek, večan i drugo. Tako i večna muka jeste kazna čije su posledice večne, a ne čiji proces izvršavanja presude večno traje. Sve ovo ukazuje da će proces sagorevanja i mučenja grešnika u ognjenom jezeru biti dok ne izgore, dok ih vatra fizički ne uništi, a neće goreti večno. Sledeće pitanje je kako će dim mučenja njihovog izlaziti vavek veka. Treba primetiti da tekst govori o posebnoj grupi, o ljudima koji se poklanjaju zveri, ikoni zveri i primaju žih zveri, a ne o svim nepokajanim ljudima. Dim je bezoblični ostatak nečega što je izgorelo, nečega što je spaljeno. To znači da bezbožnici neće biti večno mučeni, nego od njih ostaje jedino dim nakon njihovog sagorevanja u ognjenom jezeru. Da je to tako, potvrđuje i psalmista. Bezbožnici ginu kao dim prolaze. Dim je slika nečeg prolaznog, nepostojanog, uništenog, a ne slika večnog mučenja. Kao što je rečeno, koliko će trajati ono što se dimi vavek, zavisi od trajnosti imenice, u ovom slučaju bezbožnih ljudi. I prorok Isaija je opisao kaznu za Edom kao večni dim iza spaljenih grešnika. Neće se gasiti ni noću ni danju, doveka će se dizati dim njezin. Jasno je da zemlja Edom danas ne gori, i da se više ne dimi, iako bi trebalo da se dimi večno ako bi ovaj izraz primenjivali bukvalno. Vatra u Edomu je sagorela zlo i ugasila se kada je izvršena trajna smrtna kazna. Tako će vatra spaliti bezbožne i sagoreti ih za večna vremena, što znači da se oni nikad neće povratiti. To znači da izraz dim mučenja njegova dizaće se vavek veka opisuje kaznu s večnim posledicama, a ne proces kažnjavanja koji nikad ne prestaje. Ako bi ove tekstove tumačili doslovno, tako tumačenje bi prikazivalo Boga kao okrutnog i nepravednog i bilo bi u suprotnosti sa celom Biblijom. Problemi ideje o paklu kao večnom mučilištu Thank you. Čak i ateisti smatraju da smrtna kazna treba da bude bezbolna i da je mučenje osuđenika etički neprihvatljivo. Ako je čovek činio zlo svih 70 godina koliko je živeo, ne bi bilo pravedno da hiljadama godina kroz celu večnost ispašta u nekom učilištu. Bog istovremeno i pravedan i milostiv, a još dok smo mu bili neprijatelji učinio je sve da nas spasi. Nezamislivo je da Bog, koji podnosi toliku žrtvu da bi spasao svoje neprijatelje, u jednom trenutku promeni svoj stav i muči svoje neprijatelje kroz celu večnost. Čovjek koji poznaje svog stvoritelja zna da Bog sigurno ne bi mučio grešnike. Osim toga, ako smrt u ognjenom jezeru ne bi bila trenutna, Bog bi prilikom vaskrsenja morao da bezbožnike stvori drugačije, tako da osjećaju bol ali da ne mogu da umru. Čemu stvaranje bića koje će večno da jauče i pati? Bog ne bi upotrebljavao svoju stvaralačku genijalnost da smisli kako da nekoga večno muči, a da mu ne dozvoli da umre. Osim toga, ljudi koji veruju da je duša besmrtna imaju problem da objasne kako duša bez tela može da osjeća bol. Ako duša umrlog navodno postoji van tela, i nema nerve i mozak, onda nema senzore koji bi osjećaj bola preneli do nervnog sistema koji duša takođe nema. Predstava o Bogu koji muči ljude kroz celu večnost ne spojiva je sa opisom Boga u Bibliji kome tako omile svet da je sina svog jedinorodnog dao da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Ako je tako, onda je jasno da je večno mučenje izmislio Lucifer, koji stalno nepravedno optužuje Boga za svoje nedela. Ako bi na jednom kraju svemira postojalo mučenje neke bića, makoliko bila zla, a na drugom kraju sve bilo savršeno dobro, u raju bi se svako osjećao nelagodno. Bilo bi strašno da celu večnost gledamo kako se neko tamo večno muči ako su tamo naši prijatelji i rođaci koji nisu spaseni, makoliko da su bili zli, mi ne bi mogli da uživamo u blaženstvu raja dok se oni muče. Bog je pokazao da mesto večnog mučenja ne postoji načinom na koji je opisao novu zemlju i novo nebo. I Bog će otrti svaku suzu od očiju njihovih. I smrti neće biti više, ni plača, ni vike, ni bolesti neće biti više, jer prvo prođe. Ako bi se neko mučio u večnoj vatri, gde se neprestano čuje plač i škrgu zuba, onda bi to značilo da prvo nije prošlo, da nije prošla ni smrt, ni plač, ni vika, ni bol. Međutim, Bog kaže da će nestati bol, vika, plač i smrt. Bog kaže za grešnike da će zaspati večnim snom i neće se probuditi, kakvo bi to bilo večno mučenje ako oni spavaju večnim snom? Apostol Pavle dosta jasno definiše to navodno mučenje grešnika. U ognju plamenom, koji će primiti muku, pogibao večnu od lica gospodnjeg. Dakle, u pitanju je večna pogibija, trajni nestanak u vatri, večna smrt, a ne večno mučenje. I siđe oganj od Boga s neba i pojede ih. Vatra će pojesti grešnike, potpuno će ih spaliti, a neće ih pržiti večno. Večna je vatra koja spaljuje greh, a greh i grešnici nisu večni. Umreti ne znači nastaviti živeti u raju ili paklu. Umreti znači prestati živeti. Da sumiramo, večni život, to jest besmrtnost, jeste boži dar ljudima koji veruju Bogu. Nepokajani grešnici nisu besmrtni, jer je plata za greh smrt, a dar Boži je život večni u Hristu Isusu, gospodu našem. Večno mučenje bi ovekovečilo greh, stradanje i žalost, a u Bibliji piše da toga neće biti kad Bog bude stvorio novu zemlju i novo nebo. Bog kaže, evo sve novo tvorim. Sve novo znači da nema starog, nema grešnika koji gore, nema greha i patnje. Ako bi postojao večni pakao, u svemiru bi zlo večno postojalo, a Bog je rekao da će uništiti zlo i nosioce zla. Ako bi postojao večni pakao, to bi bilo suprotno Bože ljubavi. Bog se ne bi večno svetio nekome koje je grešio u vremenski ograničenom periodu. čistilište. Pojam čistilište prvi je počeo da spominje 593. godine papa Grgur I kao mesto gde se navodno čak i posle smrti može naknadno očistiti osoba koja je umrla kao rimokatolik. Ljudi bi navodno u čistilištu bili mučeni neko vreme, a zatim bi otišli u raj. Plaćanje bogosluženja za pomen mrtvog rođaka – predstavljeno je kao obrzavanje njegovog napuštanja čistilišta i odlazak u raj. Firentinski koncil je ideju o čistilištu službeno potvrdio 1439. godine. Međutim, pojem čistilište ne postoji u Bibliji. Nasuprot, u Bibliji je opisano da možemo da donosimo odluke dok smo živi i ne možemo da menjamo svoje odluke nakon smrti mrtav čovek nema svest, ne može da razmišlja, niti da odlučuje. Ljudi koji veruju čistilište, iz kojeg bi mogli da se spasu plaćenim misama i novcem njihovih rođaka, ne bi ni bili motivisani da prestanu da čine zlo. Bog ne prodaje spasenje. Isus je u parabolama opisao grešnike koji su dužni toliko novaca da nikako ne mogu da isplate dug, Isus je pozvao dužnike da se mole da im Bog oprosti na isplativi dug, jer je on platio tu nezamislivo veliku cenu smrću Mesije. Dakle, u Bibliji nema ni nagoveštaja da čistilište postoji. Vaskrsenje Vaskrsenje Važno je zapaziti da je Hristos imao telo kada je vaskrsao iz groba, a nije bio duh. Vidite ruke moje i noge moje. Ja sam glavom. Opipajte me i vidite, jer duh tela i kostiju nema kao što vidite da ja imam. Po Bibliji Isus Hristos sigurno nije vaskrsao iz raja, jer je Mari Magdaleni posle vaskrsenja rekao da još nije bio kocu. Dakle, još nije bio na nebu. Pitanje je zašto bi neko uopšte vaskrsavao iz raja, kad tamo već ima sve što mu je potrebno. Isus nije vaskrsao ni iz nekog mučilišta, to jest pakla, niti Biblija igde kaže da mu je duša odvojena od tela bila u mestu navodnog mučenja nevernika. U Bibliji piše da Isus vaskrsao na isto mestu gde je bio i sahranjen, iz groba. Da Isus bio aktivan za vreme smrti, to bi bilo suprotno ranim božim otkrivenjima i mogao bi da vaskrsne na nekom drugom mestu. A on je vaskrsao baš iz groba u koji je položen nakon smrti. Apostol Pavle rekao da će prilikom vaskrsenja Hristos preobraziti naše poniženo telo da bude jednako telu slave njegove. Biblija opisuje i šta će se dogoditi sa iskreno religioznim ljudima svi čekaju grobu do dana opšteg vaskrsenja, kada će nas Bog uzeti k sebi na nebo. Neću vam pak zatajiti, braćo, za one koji su umrli, da ne želimo kao i ostali koji nemaju nade. Jer ako verujemo da Isus umre i vaskrse, tako će Bog i one koji su umrli u Isusu dovesti s njim. Jer vam ovo kazujemo rečju gospodnjom da mi koji živimo i ostanemo za dolaza gospodnji nećemo preteći onih koji su pomrli, jer će sam gospod sa zapovešću, s glasom arhanđelovim i s trubom Božjom sići s neba i mrtvi u Hristu vas krstnuće najpre. A potom mi živi koji smo ostali, zajedno s njima bićemo uzeti u oblake na susret gospodu na nebo i tako ćemo svakda s gospodom biti. Dakle, apostol Pavle kaže da se ne brinemo iz bar tri razloga. Oni koji su u grobovima će vaskrsnuti. Oni koji živi dočekaju Hristo drugi dolazak, bit će preobraženi. I zajedno ćemo s gospodom krenuti na nebo i živećemo večno s Bogom. Zapazite da mrtvi i živi vernici zajedno primaju nagradu ili kaznu prilikom drugog Hristovog dolaska. Istovremena nagrada za sve vernike isključuje mogućnost da vernici odmah posle smrti primaju nagradu, raj. Hristos kaže, ne divite se ovome, jer ide čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božjeg i izići će koji su činili dobro u vaskrsenje života, a koji su činili zlo u vaskrsenje suda. Ako bi čovek posle smrti već bio u paklu ili raju, ako je već primio nagradu ili kaznu, onda ne bi ni bilo potrebe da vaskrsava, jer je presuda već izvršena. Međutim, Bog će vaskrsnuti ljude iz stanja sna i smrti upravo zato da izvrši presudu, večni život ili večnu smrt. Bog sigurno posjeduje tačnu informaciju o našoj ličnosti tako da će prilikom vaskrsenja da vaskrsne religiozna osobu sa svim elementima ličnosti koju je imala prilikom smrti, ali i u savršenom, neraspadljivom telu. Da bi nam dao predsliku vaskrsenja, Bog je učinio da Enoh i Ilija budu živi vazneseni na nebo. I živeći Enoh jednako po volji Božjoj, nestade ga jer ga uze Bog i kad iđahu dalje razgovarajući se, gle, ognjena kola i ognjeni konje rastaviše ih i Ilija otide u vihoru na nebo. Enoh i Ilija su predslika religioznih ljudi koji će živi dočekati Hrista i vazneti se na nebo, dok je Mojsije predslika umrlih koji će se vazneti na nebo. propovedanje duhovima u tamnici. Sve biblijske tekstove treba razmatrati u kontekstu cele Biblije. Treba pronaći sve šta Bog kaže na neku temu, a ne uzeti samo jedan tekst i iz njega stvoriti doktrinu. Pogledajmo sledeći tekst. Jer i Hristos je dan put za grehe naše postrada, pravednik za nepravednike da nas privede k Bogu, ubijen istina bivši telom, no oživljevši duhom kojim sišavši propoveda i duhovima koji su u tamnici, koji nekad nehteše da slušaju kad ih očekivaše Božje trpljenje u vreme nojevo, kad se građaše kovčeg. Ako bi ovaj tekst značio da je Isus Hristos posle smrti kao duh sišao u pakao da propoveda mrtvima, to bi bilo u suprotnosti sa nizom biblijskih tvrđenja. Nema mišljenja u grobu, pa onda mrtvi i ne mogu da razumeju šta im se propoveda. Nema rada ni delovanja u grobu, pa mrtvi ne mogu ni da se odluče za Boga. Onda nema ni svrhe da im se propoveda. Smrt je besvesni san, a da bi se nekom propovedalo, potrebno je da bude svestan. Bog kaže da posle smrti ne postoji nova šansa, pa nema svrhe propovedati mrtvima. U času umiranja Isus je rekao, oče, u ruke tvoje predajem duh svoj i rekavši ovo izdahnu. Dakle, u trenutku smrti duh Isusa Hrista je otišao Bogu na nebo, a ne u Hades. Kako onda shvatiti ovaj Petrov tekst? Otac, sin i sveti duh deluju zajedno. Jedinstveni su akciji. Sin, Hristos, je umro na krstu i bio u besvesnom, neaktivnom stanju. Hristov duh ili dah života vratio se ocu. Bog je u vreme pre potopa preko svetog duha, kroz noja, propovedao ondašnjim ljudima. Većina tih ljudi se nije pokajala, pa su poginuli u potopu. Sveti duh je vaskrsao Hrista, tamnica, je simbol duhovnog stanja živih grešnih ljudi, a ne pakao. Ako bi po zagovornicima besmrtne duše, Hristov duh propovedao prepotopnim ljudima tek 31. godine posle Hristove smrti, pitanje je zašto ih je uništio potopom 2300 godina pre Hristove smrti. To bi izgledalo kao da im nije dobro propovedao pre potopa, pa je morao ponovo. Nasuprot, Bog im je propovedao 120 godina. Bog je učinio sve za njih, a drugu priliku Bog nikome nije obećao. Zašto bi Isus, posle svoje smrti, propovedao samo mrtvim prepotopnim ljudima? Zašto ne bi propovedao svim mrtvim ljudima? Petar pominje prepotopne ljude samo da bi identifikovao svetog duha preko kojeg otac inače poziva sve ljude na pokajanje. Zato se i mrtvima propovedi evanđelje da prime duh po čoveku telom, a po Bogu da žive duhom. Glagol propovediti je u prošlo vremeno, što znači da Petar kaže da onima koji su sada mrtvi ranije nije bilo propovedano evanđelje, a ne da im se sada propoveda kada su mrtvi. Tako je i glagol primiti, u izrazu primiti presudu, primiti sud, u budućem vremenu, što znači da se sud još nije dogodio, da mrtvi ne primaju presudu kad umru, nego će presuda biti pri drugom Hristovom dolasku. Tada će Bog duhom svetim da oživi ljude da bi im saopštio presudu. Zemaljski život je vreme odluke. Posle smrti nema predomišljenja. Razbojnik na krstu postavlja se pitanje šta je Hristos obećao razbojniku na krstu. I rečemo Isus, zaista ti kažem danas ćeš biti sa mnom u raju. Na jeziku na kojem je Biblija pisana nisu postojali znakovi interpunkcije. Te kasnije su našim tekstovima dodate tačke i zarezi. Od znakova interpunkcije zavisi da li reč danas ukazuje da mu Isus govori danas, ili će razbojnik biti danas u raju? Činjenica je da Isus nije tog dana kada je umro bio u raju, na nebu, nego je bio u grobu, pa ni razbojnik nije mogao da bude s njim u raju. Kada je Isus vaskrsao, rekao je Mariji, ne dohvataj se do mene, jer se još ne vratih kocu svojemu, nego idi k braći mojoj i kaži im, vraćam se kocu svojemu i ocu vašemu. Dakle, kada je umro, pa do vaskrsenja, Isus nije bio kod oca, nego u grobu, pa ni čovek s nije mogao s njim da bude u raju tog dana. Iz konteksta cele Biblije, jasno je da ovaj tekst treba da glasi ovako. Zaista ti kažem danas, bit ćeš sa mnom u raju. Isus mu danas govori da će u raju biti s njim u budućnosti, kad za to dođe vreme, a ne kažemo da će danas biti u raju s njim. Slična konstrukcija teksta nalazi se u petoj Mojsijevoj knjizi. Jer ti zapovedam danas da ljubiš gospoda Boga svojega. I ona može da se shvati dvojako. Danas ti zapovedam ili danas treba da ljubiš. Naravno da ovaj tekst ne kaže da Boga treba voleti samo danas, a da sutra za to nema potrebe, nego Bog to danas zapoveda. Po kontekstu možemo da odredimo šta je ispravno i šta je logično. Ako Isus Hristos nije bio u raju odmah posle smrti, onda ni umrli ljudi ne idu u raj odmah posle smrti, nego prilikom drugog Hristovog dolaska. Život izaberi da budeš besmrtan. Sve informacije u vezi smrti i vaskrsenja date su nam da bi znali šta da očekujemo kako bi doneli ispravnu odluku dok smo živi, jer posle smrti ne možemo da promenimo odluku. Znanje činjenica koje nam je Bog otkrio o stanju čoveka posle smrti pomažu nam da ne budemo prevareni spiritizmom, reinkarnacijom, astralnim projekcijama i drugim prevarama zasnovanim na ideji da čovek ima besmrtnu dušu umesto da je sam čovek duša kao spoj tela i Božeg životnog duha zlo nije večna realnost. Vest koju nam Bog upućuje u celoj Bibliji jeste da smrt nije kraj, nego će doći dan vaskrsenja. Na kojoj god je sahrani Isus prisustvao, umrla osoba je vaskrsla, mladić je znajna, jajrova čerka i lazar. Time je Bog pokazao svoju moć da umrlu osobu koja mu veruje vrati u život. Isus je svaku pogrebnu kolonu pretvorio u triumfalnu i radosnu povorku. Tamo gde je bio Hristos, tamo je bilo vaskrsenje. Mrtvi su čuli njegov glas i vratili se u život. Biblija kaže Ko ima sina Božjega, ima život. Ko nema sina Božjega, nema života. Vaskrsenje Isusa Hrista je garancija za spasenje svih ljudi koji veruju Bogu doći će dan kada će svi doći na Boži sud i kada će jedni dobiti večni život, a drugi večnu smrt. Da li ćemo primiti život ili smrt, zavisi od našeg izbora, za Boga ili protiv Boga. Ko moju reč sluša i veruje onome koji je mene poslao, ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život i ja ću im dati život večni i nikad neće izginuti i niko ih neće oteti iz ruke moje. A Isus joj reče, ja sam vaskrsenje i život, koji veruje mene, a koji umre, živeće. I ni jedan koji živi i veruje mene, neće umreti vavek, veruješ li ovo? A ovo je život večni, da poznaju tebe, jedinog istinitoga Boga, i којега си poslao, Isusa Hrista. Reči koje vam rekoh, duh su i život su. Jer gle, ja ću stvoriti novo nebesa i novu zemlju. I što je pre bilo, neće se pominjati, niti će na um dolaziti. Zemlju.